4000 studenata, 8 fakulteta, jedan od najnaprednijih u Evropi i svetu. Imali smo prilike da upoznamo mnoge naše studente i ono što na mene ostalo najveći, najsnažniji utisak je činjenica da sam i od Uroša i Aleksandra i Aleksandre i Milice i od svih njih čuo i posle od Jelene Todorović, dakle od svih njih iz različitih mesta i Beograda i Šapca i Valjeva i Novog Sada da planiraju da se vrate u našu zemlju. Ranije kada bih išao negde pre 7 ili 8 godina, ljudi bi mi govorili možda, možda jednom, a sad već kažu da imaju planove i da računaju neko da se vrati ove godine, neko za 2-3 godine, ali planiraju da se vrate nazad u našu zemlju. I to je velika sreća koja mi ispunjava, posebno kad vidim da će ti mladi ljudi da donesu znanje, ogromno znanje u našu Srbiju. I ono što je za nas ovde bilo dodatno važno, to je da vidimo koliko Norvežani napreduju, koliko rade naučno, u laboratorijskim uslovima, na novim metodama, novim tehnologijama vezano za obnovljive izvore energije, vezano za baterije, električne automobile, za sve drugo, koliko ide u korak sa svetom, jer ono što mi neretko grešimo, to je da mi mislimo kada završimo svoje fakultete da je svet otprilike takav kakav je napravljen i da se nikada ništa neće promeniti i da mi zaslužujemo dobro mesto u kojem više ništa ne moramo da učimo i radimo. Prosto svet se menja svakoga dana i ovi ljudi su nam to danas na najbolji način pokazali. Napravili smo kontakte koji su nam važni u budućnosti da bismo deo tih tehnologija mogli da primenimo u našoj zemlji, od načina korišćenja hidroenergije do načina čuvanja ribljeg sveta, inače faune, ali i flore naravno u rekama, do mnogih drugih stvari na kojima one rade i za koje izdvajaju milione. Samo Univerzitet u Trondheimu ima milijardu evra budžet, prosto da ne možete da pomislite da se sa tako nečim takmičite ili da očekujete, ali u svakom slučaju drago mi je što nam je Norveška partner, drago mi je što žele da rade sa nama, drago mi je što smo mnogo toga danas naučili. Sada sa gradonačelnicom Trondheimu imamo sastanak i ručak i razgovor i sa kraljem Haraldom i prestolonaslednikom Håkonom i premijerom Støreom, sa svima su doneli, rekao bih, dodatni razvoj, ne prijateljstvo, već poverenja većeg i stvaranja većeg poverenja i uveren sam da ćemo to umeti da iskoristimo za dobrobit Srbije, da menjamo sebe, ali istovremeno kada ulažete i u nove tehnologije i u obnovljive izvore, vi ulažete i u nove investicije, zato što videli ste da CTF, Continental i neke druge fabrike, oni neće više da dođu ukoliko ne mogu da koriste obnovljive izvore energije, zato što onaj ko te izvore ne koristi, on neće moći bez dodatnih evropskih taksi da izvozi svoju robu samim tim ili time neće biti konkurentan, tako da je za nas to važno, moramo da uhvatimo, da idemo u korak sa svetom, a ne da zaostajemo 30 i 40 godina i da se pravimo kao da nam svet ugrožava okolinu i da ništa ne razumemo, da budemo potpuno zatvoreni, moramo da budemo otvoreni prema svetu, prema razvijenijem delu sveta, da učimo od njih i ponosan sam na to što sam mnogo toga mogao da naučim, ali videli ste i na samom univerzitetu, ali i u istraživačkim centrima i u fabrikama smo svuda našli uglavnom ljude iz Srbije i do duše i nešto Bošnjaka iz Bosne i Hercegovine i mnogo sam srećan što ti ljudi razmišljaju kako, kada i na koji način da se vrate najveći deo u našu zemlju, a neki u neke zemlje u regionu. Za ulaganje u energetski sektor u narednim godinama uliva tim studentima nadu. Sinoć ste imali sastanak sa privrednicima, slušali smo ovih dana da postoji zainteresovanost norveških investitora za ulaganje u Srbiji. Da li ima neki nagovor što je za konkretni dogovor? Ima. Velike investicije možemo da imamo, sad to naravno morate da izračunate šta je najbolje za vašu zemlju. Zato što svako će da vam uloži u vetropark, danas više ne mora da dobija takozvane
feed-in tarif ili power purchasing agreement, zato što na tržištu može veoma skupo da prodaje struju, ali mi moramo da postignemo određene stvari za nas. U redu je to, zaradite vi novac, ali mi moramo da imamo pravo preče kupovine te električne energije i da vidimo da bar neki popust dobijemo od te ogromne tržišne cene koje danas, ako vam već dajemo našu zemlju, naš vetar, mogućnost da proizvodite na toj teritoriji. Tako da, naravno, nisu to laki dogovori. Najlakše je privući zelene investicije i ima ih mnogo zainteresovanih, ali moramo da pronađemo ono što je, rekao bih, naš najveći interes u svemu tome. I ne zaboravite jednu stvar po kojoj ja tehnološki sam gotovo ništa nisam znao, nešto sam učio, danas sam još više naučio, a to je kako da koristimo baterije u takozvanim obnovljivim izvorima energije i za čuvanje energije, ali kako da ih koristimo i za balansiranje energije, ali opet vam je potrebno da gradite reverzibilne elektrane ako ćete da stavljate mnogo vetroparkova i mnogo solarnih panela da biste mogli u mrežu da primite, jer ne može mreža odjedan put da vam primi elektro, ali ono što, je, što smo mi sa Ristadom razgovarali, do 2050. mi moramo da uložimo najmanje 32 milijarde evra. I to nije posebno ambiciozno. 32 milijarde evra, što znači negde oko milijardu i po na godišnjem nivou, jer moramo ranije da završimo, da biste završili do 2050. morate da uložite od 2046. recimo, što znači da samo u elektromrežu Srbije i dalekovode i niskonaponsku mrežu oko 10 milijardi moramo da uložimo. Dakle, ogromni troškovi da bismo mogli da pratimo sve, da bismo mogli da obezbedimo dovoljne količine električne energije, da bismo mogli da imamo značajno veći udeo izvora obnovljive energije nego fosilnih goriva do 2050. i zato radimo sa onima koji to najbolje umeju da naprave. Videli ste da oni rade ovde za ceo svet. Ljudi gledaju kako će da izduje, ne znam, ugljen dioksid, da zatrpaju bušotine, da ga sklone, kako izdvajaju hidrogen, u stvari kako i ne daju da dođe do stvaranja gasa, da bi morali da ga izdvajaju i tako dalje. Sve to moramo da učimo, na svemu tome moramo da radimo. Do toga da ovde prave litijumske baterije, a mi zabili kao noj glavu u pesak i kažemo ne, mi ćemo da živimo od 3 kila cveća. To je okej, ali ne može cela zemlja od toga da živi. Industrija, posebno energetika, to je ono što donosi ogroman profit zemljama i to je ono što pravi razliku u njihovom razvoju. Tako da mi moramo da idemo u korak sa svetom, a ne da kasnimo. Obišli ste i Siemens i Sintef, ako se ne varam. Sintef pa Siemens, da. I tu šta ste... Pa videli ste, smo kod njih gledali, oni sad već prave te, kako te baterije za električno vozilo mogu da izdrže veće opterećenje, da to ne bude samo na malom primjerku napravljeno, već da se vidi da li to zaista može da funkcioniše. Onda ste videli da tih 20 ćelija stane u jedan veliki modul, videli ste kako taj Siemens Energy, to je novi sektor u okviru Siemensa, imate taj stari i novi Siemens i kako oni to rade i kako oni to proizvode. Tako da, nažalost, mi smo neke svoje šanse propustili i ne znam šta bih vam po tom pitanju rekao, ali morate da gledate šta je to što svet radi. Vi videli ste danas Makronovu izjavu, mogu da vam pošaljem, on je govorio da su Francuzi uspeli da pronađu deo litijuma u Francuskoj i da hoće da pravi kompletan lanac proizvodnje. Sve ono što smo mi pričali pre dve godine, ali niko nije želao da sluša. Šta da radite? Ali je važno da ćemo pod, rekao bih, norveškom palicom znanja da radimo u budućnosti za naš energetski sektor i da ćemo obezbediti dovoljno i nafte i gasa i električne energije, svega što bude potrebno za naš narod. Mi smo potpuno nespremni za električna vozila. Vi ste ovde videli takozvane dvostruke zglobne autobuse koji su svi na struju. One imaju ovaj skladišta, ovaj storage nekih 70 km odavde od Trondheima, napune vozilo i onda voze ceo dan. Tako da, ja vam kažem, svet je otišao napred i svet ide napred, mi moramo da idemo u korak sa svetom, a ne da zaostajemo. Nadam se da ćemo u tome uspeti. U svakom slučaju, mi ćemo dati sve od sebe i potruditi se tako bude. Naša šansa i ovi mladi ljudi koji žele da se vrate zapravo. Da, to je naša ogromna šansa. Prvo, ja sam... Kada dođe popis stanovništva, onda zbog svega što ste imali mnogo manje živorođenih od umrlih ljudi,
oko 400.000 u 11 godina, dakle nešto više od 400.000, onda se uplašite da ćete da izgubite milijon stanovnika, računajući imigracije i nižu fertilnu bazu i sve drugo. Dakle, onda kada sam video sada brojeve, onda sam mnogo manje nezadovoljan, ne mogu da kažem da sam zadovoljan, ali mnogo manje nezadovoljan nego što sam očekivao, to je zato što jedan deo ljudi je krenuo da se vraća u Srbiju. I ovo danas, ja sam, mogli ste to da vidite, bio sam toliko, ja sam onako skeptik po prirodi, bio sam toliko srećan, ovaj dečak iz Beograda, Uroš, je rekao, pa ja se vraćam, završavam sad posle 3 godine, hoću da se vratim u Beograd i da počnem da radim, on baš radi na obnovljivim izvorima energije, dakle. Devojčica iz Valjeva takođe, iz Novog Sada isto, momak iz Beograda hoće za 5 godina da se vrati, ali prosto to su za nas velike stvari i to su za nas najvažnije stvari. Ti ljudi će doneti znanje, ti ljudi će doneti prednost za našu zemlju. Mi moramo da razmišljamo i o svojim školama, o svom visokom školstvu i o svemu drugom. Bilo je izuzetno mudro što smo krenuli u dualno obrazovanje, iako i dalje kasnimo, ali ono što je za nas važno u budućnosti, to je da radimo na većim ulaganjima u naše školstvo, ali to nije samo veće plate, kao što neki zamišljaju i misle da je moguće skratite nam broj časova, da imamo veća primanja, ne, već je to na potpunoj promjeni svesti svih nas i naše dece, dakle i učenika, današnjih i budućih, ali i kompletnog nastavnog osoblja i bukvalno našeg odnosa prema sistemu obrazovanja da bismo mogli pratiti moderan svet. U Beogradu će se graditi Bio4 kampus. Pretpostavljam da je još jedan od razloga što ste došli ovde, jer i mi isto hoćemo nešto slično. Mi ćemo ovde da pošaljemo Jelenu Begović. Nije ovo slično, malo je drugačije, ali to naše treba bude na vrhunskom nivou, ali treba dođe da vidi kako ovo izgleda, posebno da vidi kako izgleda univerzitet kao ministar za nauku i to prosto moramo da vidimo, jer bez univerziteta slaba nam vajda od svih naših danas postojećih instituta ukoliko ne budemo bili u stanju da iznedrimo nove naučnike i nove uspešne ljude koji treba čine budućnost Srbije. Možete samo još jedno pitanje. Koji vam je glavni, da kažem, najvažniji utisak posle svih razgovora sa Norvežanima juče i danas? Akcija što pre. Dakle, to su ljudi koji su vrlo konkretni, to su ljudi koji su umeli da izmene i geografiju svoje zemlje i klimu svoje zemlje, koji su umeli znanjem, upornošću i radom sve da promene, možemo i mi i sebe i svoju zemlju. Tako da, to je najvažnije, imamo mnogo konkretnih zaključaka, dobili smo konkretne zaključke od najbolje research agencije ili advisory agencije na svetu, tako da RISTAD i radit ćemo po njihovim uputstvima. Samo za kraj, kratko ću, očigledno Kurti čita ili gleda vaše izjave, sad kaže da u Brisel neće ići samo po registarske tablice da govore o tome, već po sveobuhvatno međusobno rešavanje. Ok, može da ide u Brisel kad god hoće, kako god hoće, to je njegova volja. Rekao ono da, što se njega tiče, statusno pitanje je završeno, da vam ponovim, i što se mene tiče, statusno pitanje je odavno završeno. U skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija i rezolucijom 1244 Ujedinjenih nacija. Srećan put u Brisel mu želim. Hvala vam najlepše.